Ivane, šta ima novo u ovoj prelepoj radnji? Imamo novi model holandskog proizvođača Quini. Naziv modela je Jazz, izuzetno praktičan, zgodan, sklapa se na mali prostor i možete ga poneti bilo gde sa sobom. Preko ramena? Tako je. A koliko je teško? Težak je oko 5,5 kg i vrlo se lako sklapa u jednom potezu. Namenjen je za decu od 7 meseci, kada počnu samostalno da sede, pa do 15 kg težine. Koncipiran je kao mreža za odmaranje, tako da dete s sopstvenom težinom pravi određeni nagib naslona za leđa i izrađen je od izuzetno kvalitetnih i izdržljivih materijala od kojih se prave brodska jedra. To znači da je vodootporan? Tako je. Točkovi su jako zanimljivi. Točkovi su silikonski sa izuzetno dobrim lagerima, pokretna, okretna, namenjena za aktivnu i brzu vožnju. U kojim sve bojama možemo naći ova kolica? Široka je paleta boja od klasičnih do izuzetno živahnih i letnjih boja. Sve kolore koje su u ponudi možete vidjeti na našem sajtu menda.rs. Drage mame i tate, za sve ostale informacije možete posjetiti online prodavnicu menda.rs.